škole legoh umorna. I kijam, a psiha, kakva je ovo klica. Ernest i Rebeka, mi smo drugovi. I sa nama nema kraja zabavi. On je sa mnom uvek, za njega nema leka. Nikad nisam bila bolje. Ernest i Rebeka. Ernest i Rebeka. Ukleta šuma. Zdravo! Korali? Mama? Gde ste vi? Ima li koga? Wow! Paintball! Šta je to? Sjajna igra gde jedni druge gađamo farbom! To je sjajno! Čuješ li ovo? To dolazi iz Koraline sobe. Hej, Koko, šta nije u redu? Freddy, moj Freddy, on igra paintball sa Jennifer. Da, to je užasno. Ali zašto tvoj Freddy nije krenuo sa tobom? Ne mogu, farba, škodi drveću. Pa je pozvao Jennifer. Ukrašće mi mog Fredija. Moramo nešto da učinimo. Odlična ideja, Erneste. Idemo u rat. Ovo je bilo blizu. Pazi! Pazi. Vojniče Erneste, lansiramo operaciju dalje ruke sa sestrinog Fredija. Glavni cilj je nema poljupca. Vojniče Erneste, u zaklon! Erneste, pogledaj! Ha? Šta? Da. To je dvoje. Puni opet. Da. O, Freddy, ti si tako sjajan strelac. O, Freddy, tako si dobar u izmicanju. Ti si stvarno najbolji. Jennifer, u zaklon. Vojniče Erneste, neprijatelj se približava Frediju moje sestre. Potreban nam je plan. Napašćemo ih s leđa, otećemo im puške, umackaćemo ih farbom i pobeda naša. Kraj. Erneste, nismo ovde da igramo paintball. Govorila sam o planu bez poljupca. I šta da radimo? Imam sjajnu ideju. Evo, Freddy će upetati stopala u konopce, a to će osloboditi teg, koji pokreće katapult koji Fredija baca na drugu stranu šume. I onda, sama u šumi, Jennifer, slomljena srca, misliće da je napuštena. Svaka čast, vojniče Erneste. Reci mi kako da namamim našu metu.
Fredi, plašim se, učini nešto. Ne brini, nisi u opasnosti. Ja sam šampion. O, Fredi? Fredi, da li si dobro, dušo moja? da, dobro sam. Fredi! Nema razloga za strah. Fred je ovde i on će da te zaštiti. Zar nije trebalo da bude oslobođen teg i da se aktivira katapult da ispali Fredija u vazduh? Halo? Halo, Fredi, tako mi je žao. To je Korali! Odlučila sam da ti se pridružim, lepi moj. Nedostaješ mi. Gde si? Fredi? Da li si čula to? Brže, spusti! Moha da je to zvuk otkuce mog srca. Fredi, gde si? Fredi? Fredi? Ko se tu tako smeje? Zvuči kao kit. Da li je to Jennifer? Halo? Fredi? Halo? Fredi? Fredi? Da li si to ti? Ne, ja sam Jack. Vidi, Erneste, eno ih tamo gore. O, Fredi, ovaj dan je tako savršen. Sve je predivno. Šuma, paintball, ti. Vojniče Erneste, nema vremena za gubljenje. Moramo da upotrebimo poslednje oružje. Jennifer, ne izgledaš baš najbolje. Ne osjećam se dobro. Bolje da te odvedem nazad kući. Hvala, Fredi. Pobrinut ću se za tebe. Fredi! Fredi! Čudovište! U pomoć! Erneste, povlačenje! Fredi! Fredi! Fredi?
Jennifer, da li te je samo ostavila ovde? Korali? O, konačno, ovde si. O, maleni moj kumkvate, nedostajala si mi baš. I ti si meni nedostajao? Ti si meni više. Ne, ti meni. Ne, ti si meni. Ne, ti si meni. Ne, ti si meni. Hajde, nikad više neću dići ruke od tebe. Nikad, obećavam. Misija je izvršena. Erneste? Ha? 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 Za Minimax produkcija Studio.